Dhanasthan ye divandan, divandan, divandan. Namo ye rajendan, rajendan, rajendan. Žive o, žive o, i sreća nam bio. Žive o, žive o, i sreća nam bio. Da porasti šaki, vidio odrobe. Wow! Dve želje, ja blagotelji. Okej, okay, da, od cifren si postao čoveče. Nemoj da kažeš šta hoćeš, duje samo. Ma to si ti želje. Ima 101 godinu, ali? O! Sad si u drugoj deceniji. Gle, gle! Ja. Pa trebalo bi i ova da se zapale. Da ti kaže, ja kažem ima 101 godinu. Izgubi dah. Odu. E, Elis, kako da što je igrao plivanje, imat ćeš bolji kapacitet. Evo je, palio si je odu na tortu. Drži tortu. Uguši se me. I onako sam je jurila po frižideru danas. Sad ću vatiti. Sad kad dunem. Daj, pet želja sam dobro. Kad ja dunem u vatnicu. Dobro, prošli smo se nekako malo razgovarati. Da upališ ili pokušava da ih raspali ponovno. Pa pusti, raspali. Neka, ona će sama, čekaj. I sad pusti i ona će da se... Dobro, ono čekaj, bro. Nema više fitilja. Mnogo smrdi. Dobro, dobro, da. Ajde, sad. E, da, da, izgorelo je. Biće to jedna dimljena torta. 7-8 želja sam dobio. A ovo šta smo napravili sunce?